I na kraj jedno pirotsko pitanje, ne mogu bez toga. Naš gradonačelnik ima dobru poziciju. Znate ono kako se kaže, ja želim da imam uspešnog predsednika države, direktora i tako dalje, želim da imam uspešnog ministra, kao građanin želim da imam uspešnog gradonačelnika. On danas ima određena pitanja, u NALED-u je, sarađivali ste i tako dalje. Eto, zahvaljujući možda i svemu tome, ja imam tu privilegiju da u 9:30 uveče razgovaram sa vama. Šta sa gradovima koji su primeri? Da li možemo da širimo Srbiju eto primerima koji su pozitivni? To će biti jedan od mojih prioriteta. Da, želim da istaknem pozitivne primere. Od 2000. godine pa nadalje nekako se učilo iz primera lokalnih samouprava iz Evropske unije, iz regiona. Mi stvarno danas imamo fantastične primere, mi treba da učimo od naših sobstvenih primera, imamo ih, ne treba više da učimo od drugih zemalja, imamo sve što nam treba tu kući i ja ću zamoliti na kraju krajeva i takve gradonačelnike i predsednike opština da dele to svoje znanje sa drugima. Imamo puno novih predsednika opština, novih gradonačelnika, da im pomognu da što brže uzmu te dizgine lokalne samouprave i da naprave od što više naših lokalnih samouprava što bolje, što efikasnije servise za građane i privredu. Ja ću ponovo biti u dilemi kako da vas oslovim na kraju, pružit ću vam ruku. Ana, da, hvala vam puno za ovaj razgovor. Hvala vašoj Jeleni koja je bila, koju sam maltretirao da bi stigao do vas. Izvinite što posle svega što ste imali danas ste odvojili još. Ne, bilo moje zadovoljstvo. 35 minuta smo razgovarali. Izuzetno prijatan intervju, hvala vam na profesionalnosti i kako ste se spremili za ovaj intervju. Pa ja sam nastojao da i u ovoj oblasti Pirot bude uspešan. Apsolutno ste uspeli u tom. Najlepše hvala. Hvala vam.